Pa delimično jeste, većinom jeste. Ja sam uvek uz njih. Sa moje strane, ja sam uvek uz njih. Svaka im čast. Vučić, kad nešto protiv njega kažu, mene duša moja zaboli, kao mog sina kad bi vređali, kao da ne, tako njega poštujem i cenim. I što god je obećao, sa moje strane oni sve ispune. Mada ima onih koji kažu da nije, ali jeste. Šta bi oni? Šta da radi, da se oduči njima, da gubiju, šta hoće? On je za mene dete snova. Svakom u čast. Nek je živ i zdrav, 105 pa opet. I ne treba da diraju njegovu decu i to sve što su govorili. I to sam čitala i volim, tako da volim taj informer. Tu ima svašta.